Jel večeras još jača podrška? Naravno. Spremni smo. Juče ono što se desilo, nas ne dotiče. Ana ima po meni najjaču podršku od svih zadrugara, tako da očekujemo pobedu, eto, došli smo da je podržimo. Jeste spremili katice za večeras, za glasanje? Sve ste. Jel imate svoje ljude? Ne, naravno. Da li ste uspeli sinoć da vidite, barem na kratko? Ne, nismo. Pa držali smo se protokola, nismo. A da li ona videla vas sa Rajskog ostrva da ste došli? Ne, ne. Koje će prve reči biti kada je budete videli večeras? Poljubić, koje će biti poljubci gledati. Milena, vi? Da ne bude plakanja. Ja ću reći da si sestro slatka. Šta kaže mama? Šta ćete pa reći? Ja mislim da će se obradovati najviše Aci i meni. Pa onda mi je žao, ali... Da li to mama aminuje da Aca bude zet? Ne, ne, ja znam da ona želi da bude Aca i da je to podrška velika. A ja, to je posebna priča, mama pa mama. Kako komentarišete one reči od Ermine, od sinoći, one suhe? Ja ne bih to komentarišao. Ja ne znam ni o čemu se radi. Mi smo došli ovde kao gosti, nemamo namadu da se svađamo sa nisakim. Ko ne želi da se svađa, nema nisakim. Ali ja mislim da Milena ima komentar, sigurno. Pa imam komentar jedan jedini. A to je, nije važno šta kaže, nego ko kaže, zaista. To je sve što imam da kažem za gospođu Portiša i Petra. Aleksandrina majka, Slovenka, je rekla da je bolje da će utiti da ne komentarišete Aleksandru, da gledate svoje posla i da začepite kada moram tako da kada su mene reči, vaša veštačka usta. Pa dobro da kaže, možda se ženi dopada. Možda je žena orijentisana nekako kako ja nisam. Pa kad je registrovala moja usta, ja zaista ne vidim odakle uopšte, mislim, to su ti pritisci o kojima ja govorim, koji se vrše užasno mnogo na nas, posebno na mene koja sam jezičara, od mene se očekuju odgovori. Međutim, u ovom trenutku mi nismo u Šimanovcima da bi se obračunavali sa bilo kim, mi protiv Aleks nemamo ništa, iako njena podrška ima protiv nas. Tako da, svu sreću želim i Aleks, njenu mamu, apsolutno pozdravljam, mi smo ovde da dočekamo našu Anu, da se ludo proveselimo i to je jedini razlog. A kad sve ovo prođe, neka pričaju šta hoće, mi smo našu misiju obavili, kuma se povlači, više niko neće videti. Bila sam tu zbog nje, ostala zbog nje i kad ona izađe zdrava, prava, odoh ja svojim putem. Zašto se Luka i dalje skriva, sinoć ga je snimala kamera, komentarisala je... Luka grmi, pišu devojke, pitaju kako je lep zgodan. Pa zato treba da dođe ovde i da kaže nešto. Ne žele, deca su to, mislim, nije ovo bilo lako sve za njih, a oni su mladi, tako da mislim da im i nije nešto mjesto, prosto ne želi da daje izjave za javnost. A da li vas je Zvezda možda kontaktirao nakon svega? Ne. Kako je bilo sveć napad od strane Ermine? Šta se vam desio? Ja ne znam, proti kažem, nisam najbolje čula od parfema. Parfem je malo jači. Toaleta je bila u skladu sa mojim ponašanjem. Mislim da sam odigrala damski. Tako će ostati i večeras, ukoliko želi da nastavi obračun dalje. Moram samo da napomenem da tu personu niko nikada nije pomenuo i dirao dok ona nije izvršila ozbiljan atak na nas i to direktno sa nacionalne frekvencije. Takođe mi je pokazala srednji prst. Ako to neko misli da je korektno i da sam ja zaista trebala da ostanem imuna bez ikakvog odgovora, nisam. No ne bih je više davala prostora, ona je težak zabor među nama, tako da ovo je jedinstvena prilika da se zakači za Kupu nacionale i da se malo ovdje će se na vas okomili, evo čak i ova Slovenka. Znaš šta je interesantno, ja sam sve ovo vreme, na primjer, Aca je čovek koji je miran, koji je vrlo staložen, druga Aca je i muško, pa onda nije bio toliko interesantan tim ženama u smislu atakovanja, jel te? Na mene su drvlje i kamenje osipali, ja sam govorila samo tamo gde me biraju. Znači, nikada nikog nisam prvo pomenula, jer moj posao jeste bilo da štitim, branim svoju drugaricu i kumu. To sam radila, apsolutno. A na neke teške optužbe, apsolutno nije bilo moguće ne odgovoriti. Ali majka takođe zvratila, imala je žestok komentar na opaske, kako se više zove, zaboravio sam ime, Ermine Papšović, o tako, vas to pogodilo možda? Mene pitate? Da. Pa ja sam samo čula razgovor njihov, to je nešto od ranije što je Milena iznala i moje je bilo samo da joj kažem i rekla sam zašto vas toliko interesuje Ana i komentar o Ani, drugo ništa. Mislim, ona je nabrojala već neke stvari što je Milena iznala, ali nisam ja sa njom htjela da ulazim u polemiku dalju jer nemam ni razloga, ne poznajem je i ne interesuje mi uopšte žena. I mislite možda da je Ermina ljubomorna? Ne, ja uopšte ne znam ni ko je ona.
verovatno to radi iz nekog inata ili ljubomore ili tako. Da, slušaj, vi sad osjećate, budući da znate to šta je sve ona prošla, kada neko izgovori da ona laže i ostalo. Ja sam tu brutalna, ja poznajem Anu. Ta devojka čak nije bila ni u kući sa njom da bi mogla tu ženu da komentariše. Da svi znaju da Ana nije reality igrač, znaju razloge zašto je ušla. Njena kontradiktornost je samo u skladu sa tim što žena se nije najsjajnije snašla u leglu zmija. To su ljudi koji su višegodišnji učesnici, koji su brutalni, koji nemaju nikakav pardon. Videli smo i ove devojčice, kako ih ja zovem, muškarce nakon Zvezdanove diskvalifikacije, koji su se ostrvili na Anu. Ja sam zaista ponosa svi mi na nju, da ona onoliko izdržava pritiske. Mislim, mi zaista samo čekamo da ona izađe, da se okrene svojoj porodici, svom životu. Mislim da je toliko nekorektno da na onako brutalan način, oni ništa bolje od Slavnića nisu. Oni su pokazali jedno veliko psihičko zlostavljanje i nasilje prema njoj. Da, da. Zaista jesu. A ona zapravo uopšte nije lagala ništa, to je poenta cele priče. I uopšte nije mogla da dokaže nikom od njih da to nije laž što je ona iznala. To je najviše uništavanje. A vi ste kao majka bili upućeni odlično u Zvezdanov i Anin. Vi ste kao majka bili odlično upućeni u Zvezdanov i Anin odnos i znali ste sve što se dešava u njihovoj kući. Šta je istina o nasilju koje je pretrpela, o vezivanju za radijator i ostalo što je bilo spominjeno? Ja sam to već iznala, ja nisam živela sa njima. Ja sam se družila više sa njegovom majkom nego sa Zvezdanom, koji bukvalno nije ni provodio vreme u kući. Ja kad god odem, mada sam retko išla, on je spavao preko dana. Deca kad bi došli iz škole, ona su morala da ćute jer gospodin spava, a noću šta je radio, to ne znam, zaista. To treba pitati njega. Nekad sam bio pročitao da je ovaj Zvezdan krao i da je, ne znam, šta je sve radio i da je imao dosta novca. Je Lana uživala u tom novcu? Ne znam, vrlo, ovaj, ona nije uživala, ona je radila tri posla da bi imali nešto, a on je trošio. Šta je on radio, kako je zarađivao, zaista ne znam, mislim da to možda Ana je iznala šta je on radio, mislim, to je. I on rekao, meni je najbolnije to što je on propuckao stan njen, da je Ana sada podstanar, ali zato propuckao i svoj stan njegove majke. Znači, to su dve osnovne stvari koje mene zaista nisu mi jasne. A da li se plašite njihovog susreta sada kada Ana izađe? Ja ne, nikako. Da li će... Ja bih baš molila da ga sretem ovako, jedan na jedan, što kaže Milena. A šta biste mu rekli? Pa popričala bi sa njim i onda bi mu rekla ono što je radio, a ja znam, a Dana nije iznala, to samo sa njim u četiri oka, ništa više. Ako će doći do tog susreta? Ne znam. Ako me potraži, ja ću se odazvati, ja neću da ga tražim, nema ni vremena za to, verujte. Imam mnogo preča posla, da se posvetim Ani i da joj pomognem da prevaziđe sve ovo što je do sada preživljavala. Aco, jel spremam te Rolex? Da, odgovorio sam 1000 puta, Rolex je kod Dive, čekajte. Ma kupit ćemo svima Rolex. Hvala vam puno.